deci nu știu, sunt glada nešto od jutro su piću. Treba li nekakav urma da si cepa, a? Maturi, ajde sa mnom odo da Hasa malo vutruje. Skuliraj, maturi, evo ga gepard. Au, pa ovo ko na nou kam da sam izašao, jel? A ne, ovo poljana za mene dušu dalo. Če, lele, šta je kavurma? Pa ovo ko u Svetozarevo na pijačan dan. Pa samo mi genge ne trebaju ovde. Metallica. Da bežimo, brate. Ma koga jebe, bre, vutra je vutra je. Pazi što sam se upudio sad kod Hussein Bolt. Kao Hussein. A, pa ne zovu me džabe gepa Husa. Šta radi, vidi ga što ga gricka. Jao, gricnem ti ga, majke, sad će ti presedne polako. A gricneš mi labuda, matori, rumenigea, e. Ma sad ću ti ja dam ovog dugarija da mi ga ispaseš, bre, ti normalan, bre. Pazis, ali ne mogu za ovu pesmu, čekaj da promenim, stani. Jo, može. Jo, evo ga, najpo čapu, idemo. Idemo, sine, dođi kod tak. Rna njojze, sestruli ti jebe mene, ću ga karati. Ja sam bio Titov maratonac, bre, nosio sam baklju, bre, sad ću ti iskasapim komačem u škatu, bre, da li si normalan? Al sam se napalila, baš sam se napalila, a? Jao, repa ti retardu, e. Nemoj ti, ja svoj rep mogu da ubijam u šici da vatam K21, a ti šta možda radi? Stani, maturi. Stao sam, ajde, šta hoćeš? Kaži mi, jesi gledao film, uhvati me ako možeš. Jo, mamicu tibe. Pazi, kad te ja budem uhvatio, sad ima da gledaš sabirni centar i to sa 3D zubi u glavu. Sanjaj, maturi. Jao, pa gde se saplete? Jo, brale. Gde se trči se izlizane starke? Tu, sine, tu. Dođi. Ne. Oprem, brale, oprem. Ušto si se presanitio ko Malena Albright. Dođi, kočiče. Dođi. Mamo. Aknem ti ga, majke. Lave, a šta rade ove budale? Ču ti, kurvo, dok te karam. Sad ti ne možeš pomogni ni Vasilija Ostroški, bre. Nemoj keveti, daću ti 100 €. Koji bre 100 €? Šta će mi 100 €? Da kupim patike, a? Pa kupi. Pa koje patike da kupim, Reebok ili Nike? Nike, matori, Nike. A nabijem ti ga, majke. Metallica. Boli. Jok. Uh, što volim kad dan počnem s kavurmu, mamu mu jebem. Ćuka ti moj, još neki čvarci. Al dobro, ne valja nikad gepard ima sve u životu. Nije to to. Koji su ovo šokovi, ej?